Dobroveče. Navikli smo da živimo u krizi, ali i dalje sanjamo neko normalno vreme sa dovoljno para u novčaniku i bez brige kako preživeti do sledeće plate. Da li će nas Deda Mraz obići ili zaobići i ove godine? O tome između ostalog razgovaramo večeras. Gosti emisije u centru, Vuk Đoković, državni sekretar u Ministarstvu financija. Dobroveče. Dobroveče. Profesor dr. Miodrag Zec, profesor ekonomije na Filozofskom fakultetu. Dobroveče. Dobroveče. I Milan Ćulibrk, glavni urednik Ekonomist magazina. Dobroveče. Da krenemo, gospodine Đokoviću, sa pričom o budžetu. U Skupštini je u toku rasprava o amandmanima. Tako je. Očekujemo usvajanje budžeta do srede uveče. To je rok koji je zadat. Mislim da je to veoma bitno da smo uspešno sklopili budžet, iako nije dato Skupštini možda dovoljno vreme da o njemu raspravlja. Međutim, činjenica je da samo sklapanje budžeta, obzirom na našu ekonomsku situaciju, je zahtevalo mnogo više vremena, mnogo više pregovora i sa Međunarodnim monetarnim fondom, mnogo više nekih usklađivanja, ali na kraju evo predstavljen je budžet koji je zaista, mislimo, realan, optimalan i odslikava neku želju da u sledećoj godini odbrzamo i plate i penzije, zadržimo socijalna davanja i održimo nivo subvencija kako u privredi, tako i u poljoprivredi. Ima puno zanimljivih stvari, pričat ćemo i o tome, ali mi je za uho zapala jedna. Ministarka je obećala ili rekla pred Skupštinom da ne planira rebalans budžeta. Rebalans budžeta u Srbiji dođe kao prirodno stanje, kao potpuno normalna pojava. Pa dobro, to isto možete da kažete kao da vlada ne traje 4 godine. Očekujemo da će ova vlada istrajati 4 godine. Šta hoću da kažem? Desi se sticajem okolnosti da u ove poslednje 2 godine za vreme trajanja ove vlade, zbog svetske ekonomske krize, razni parametri su morali da se menjuju, pa je jednostavno bilo neophodno da se reflektuju i u budžetu. Pravili smo mi rebalans i bez svetske krize ranije. Pa dobro, to je ranije, ali u principu budžet je jednogodišnji i pravi se za tu godinu. To je samo odraz ili, kako bih rekao, afirmacija toga da ovaj budžet zaista jeste realan i da realno predviđa ono što treba tokom godine da se desi. Razvoj, stabilnost i štednja, to su 3 principa koje je premijer izdvojio kako bi objasnio suštinu budžeta. Mi ovo slušamo svake godine, a na kraju ne ispadne tako. Zašto sada verujemo? Pa ne znam, ne ispadne tako. Znači, budžet jeste manji, deficit samog budžeta je manji nego u ovoj godini. Znači, s te strane štedimo. Sa druge strane, postoje podsticajne mere u privredu, za strane investicije, subvencije u poljoprivredi takođe ostaju. A ono što je najvažniji i u suštini najveći deo budžeta jesu te takozvane socijalna davanja i socijalna zaštita. Transferi penzionom fondu, transferi fondu za nezaposlene, transferi opštinama, socijalna zaštita iz budžeta, to je zaista najveći deo davanja. Jedan od retkih ministara koji se nije bunio je Rasim Ljajić. Ostali kažu da su dobili malo. Tako je. Šta hoću da kažem? Ministarstvo rada i socijalne politike je predložio vladi i bit će usvojen novi zakon o socijalnoj zaštiti. Mi smo obezbedili sredstva kako bi taj zakon mogao da se sprovede. Međutim, to što drugi ministri nisu zadovoljni, to sigurno znači da je budžet dobar. Da su svi zadovoljni, onda bi bio, mogli bismo kažemo, rasipnički. O svima ste dali para koliko su tražili i to nije dobro. Ipak je tu bilo zaista više nego mnogo fiskalne discipline. Naterani su korisnici da predviđaju manje rashode u sledećoj godini. To nije išlo lako, ali smo na kraju uspeli i zaista mislim da će biti usvojen budžet u sredu i dolazimo u sledeću godinu sa novim primerenim budžetom za vreme koje dolazi. Vlada kaže jedno, opozicija naravno kaže drugo i kaže da je ovaj budžet sve samo ne razvojni, ne reformski, ne stabilizacioni. Znate šta hoću, to recimo ministarka Dragutinović lepo argumentuje. Kažu, u okviru budžeta vi imate 90% rashoda koji su takozvani nediskrecioni rashodi, oni su obavezni. Znači vi ne možete da kažete sada, pa evo, sledeće godine nema budžeta za vojsko, nećemo da imamo vojsko. Ne možete kažete pa nema budžeta za policiju. Ne možete kažete nema budžeta za škole, za srednje i osnovno obrazovanje. Znači, to su sve neki zakonom određeni rashodi koji moraju da postoje u budžetu. Vi ne možete kažete nećemo da damo 230 milijardi za penzije iz budžeta. Mislim, zato što vas zakon obavezuje. Ako nema u penzionom fondu dovoljno, iz budžeta ima da date. I onda 90% svih rashoda u stvari su rashodi koji su neophodni, koji su zakonom nekako uvezani i onda samo imate neku marginu 10% da vi opredelite da li ćete date subvencije u privredu ili u poljoprivredu ili odredite još neke mere koje su potrebne. Profesore, razvojni, stabilni, štedljiv budžet. Budžet je podsticajan i obezbeđuje podršku privredi, izvozu i infrastrukturi. Štedljiv je jer smanjuje javnu potrošnju. Ovo su sve citati premijera. Stoji ili ne stoji? Pa ja mislim da u principu to ne stoji. I navešću nekoliko razloga. Ovo što gospodin Vuk kaže, činjenica je da stalno imamo planirani budžetski deficit. I činjenica je da taj projektovani budžetski deficit je u zadnje 3 godine premašivan
50% u negativnom smislu te reči. Znači, mi možemo raditi rebalans i da prihodi budu veće, a rashodi da ostanu isti, i to je rebalans. Mi radimo upravo obrnuto. To je jedna stvar. Znači, mi kontinuirano već evo, 3 godine imamo deficit i imamo rast budžetskog deficita u toku same godine. Tako, to je fakat. Mi nalazimo da je razlog tome ekonomska kriza koja je opšte obrazloženje za sve i svašta. Ja ne delim to mišljenje. Treća stvar. Mi kad kritički neko promišlja o budžetu i tako dalje, odmah se potegnu teški argumenti. Da se budžet radi zato što su svi rashodi fiksni, da se budžet radi zbog najsiromašnijih. E sad, ako se radi zbog najsiromašnijih, oni su sve siromašniji. Znači, ti penzioneri, ti profesori, ti vojnici su siromašniji 2009. nego 2008. 2010. nego 2009. Znači, mi ne postižemo te ciljeve ako su to ciljevi. Ono što ja mislim da vlada bi trebala da radi, ali da ne radi i da odgovori na pitanje, a ne odgovara, a prevashodno Ministarstva financija, to je sljedeće. Zašto nema prihoda? Zašto nema prihoda i zašto država ne naplati porez? I zašto je nemoguće doći do podatka ko plaća, a ko ne plaća porez? Da li su to siromašni ili su to bogati ljudi? Znači, to prvo. Znači, to je obim sive ekonomije, neki kažu 3 milijarde, neki 5, neki 10. Ja neću da licitiram, ali sigurno je da se ima neplaćanja poreza, da ima zloupotreba na obračunu dobiti, da ima zloupotreba u iskazivanju poreza, da se plaća u zemlji ili napolju. To su sve priče, to se ništa ne radi. Znači, ja bih volio jedan put da neko meni kaže, ministar financija, oni su ljudi, ministar financija je važna funkcija. Na nju se dolazi željom i sposobnošću. Ljudi su došli to što su hteli. Prva stvar je ministar financija da naplati porez. Ministar financija, ne samo ovaj, nego inače naši, ne naplaćaju poreze u dovoljnoj meri po zakonom definicijama. Kako je moguće? Recimo da je on najbogatiji ljudi koji je tu bio sponsor političkih partija koji se slikao na svim televizijama, sad je u stečaju, ima ogromne budžetske dugove, poreske dugove. Evo, gospodin može nam reći precizne podatke. Zašto bi to bila tajna? Znači, to je prva stvar. Druga je stvar, niko ovdje neće da pomene ili ne možeš da dođeš do pokazatelja šta je sa državnom imovinom, kolika je, kome se ona iznajmljuje, po kojoj ceni, da li tu nešto treba raditi ili ne raditi. To je druga stvar. Treća stvar. Što je važno, svi kažu to, i Ministarstvo financija, neki ljudi, da se u javnim nabavkama troši neumereno mnogo. Da se to krade šakom i kapom. To svi kažu. Niko ne izlazi sa nekim podacima. Evo, ja sam dolazio danas slušajući vašu televiziju, kaže se da budžet Pirota dao 70.000 evra da neko sruši neke 3 sračare. Zar treba svaki direktor Železnice da dobije stan i da još nešto ukrade? Svaki, da to treba. I da ti stalno imaš subvencije na železnici, ti stalno imaš zamjenu ciljeva. To je problem. Ja mislim da bi bio red, ne teranje veštica, nego prosto se javnost očekuje od Ministarstva financija da odgovori na ova pitanja. A ne da kad vi kažete kritički da se rasipa i da je ovo budžet neprimeren ovoj zemlji i da on nema nikakve veze sa razvojem, nikakve veze, njegova filozofija, nikakva razvoja nema. Razvoja nema. Gospodin Đokoviću. Pa dobro, čuli smo ovdje dosta optužbi koje su... Nisu to optužbe, to su pitanja, gospodin Đoković. Ja nisam sudija i tužilac. Nego prosto vas pitam, eto, zašto ne može se naplatiti porez? A ja mogu s vama onda da polemišem konkretno kad izađe sa podacima. Pa evo možda dajde da počnemo od teme naplate poreza. Činjenica kada je ekonomska kriza pogodila ne samo Srbiju nego i ostale zemlje, da je naplata poreza usporena. Firme su se našle pred velikim problemima i na određen način reagovale time što su svoje poreske obaveze možda odlagale, tražile su neko reprogramiranje itd. Međutim, od 2008. godine do danas Poreska uprava zaista radi na tome da se mnogo od tih pitanja reše. E sad, tu se postavlja pitanje koliko, ono što i u teoriji, a to profesor sigurno i zna, znači cilj je poreskog sistema da očeropa gusku, ali taman toliko da guska ponovo posle nastavi da daje perje. Ne previše. Ne, ona je momentu, guske, ovo je male sitne piliće čerupa. Dobro, ali u momentu kada je kriza znači pogodila zemlju, postoji se pitanje šta sad da radimo? Da li da teramo kompaniju u stečaj, mislim, zato što kasne sa plaćanjem poreza, ili da im reprogramiramo dugove, vidimo na koji način ćemo to da regulišemo, u što se ušlo. Bio je i zakonske odredbe koje su dozvoljavale recimo neki stari dugovi da se plate bez naplate kamate. Mi smo radili promjene zakona o poreskom sistemu u smislu da smo dozvolili recimo vezano za ove zatezne kamate koje su bile veoma visoke i tako dalje. Mi konkretno kao Ministarstvo financija preuzeli smo mere, identifikovali smo to kao problem i imamo tehničku misiju čovjeka koji je došao, stručnjaka međunarodnog, koji pomoći
pomaže poreskoj upravi upravo o ovoj temi koju je profesor govorio, o tome da naplata poreza bude efikasnija, bude bolje. Ja bih dao i pozitivan primjer. Pozitivan primjer može bude naplata poreza na imovinu. Sa jednim zakonom koji nije bio primeren, koji je trenutno u skupštinskoj proceduri, koji će dozvoliti i bolju naplatu i pravičniju naplatu tog poreza, ali jednostavno on je do 2007. bio potpuno zanemaren poreski oblik. Sprovodila ga je poreska uprava na centralnom nivou, a to je izvorni prihod lokalne samouprave. Sada je to na lokalnoj samoupravi. Grad Beograd sa svojom poreskom upravom naplaćuje taj porez i svi gradovi i opštine u Srbiji. Odjednom su prihodi mnogo bolji. Zašto? Zato što u krizi sa nižim transferima jednostavno sama lokalna samouprava se zainteresovala da mnogo bolje taj porez administrira. Činjenica da treba da se poboljšaju. Činjenica i u Evropskoj uniji da sama naplata, na primjer, PDV-a u najrazvijenijim zemljama nije 100% tačna. Znači ima utaje, ima i tamo prevare, ima i tamo lažnih računa. Pa, pretpostavljam mnogo manje nego ovdje. Dobro, ali mi smo zemlja koja... Pogledajte gde smo bili pre 11 godina. Evo, recite o poreskom sistemu kako je tada izgledao i kako izgleda sad. Ja mislim da je zaista puno toga unapređeno. Jedna od primjedbi i opozicije jeste da pre svega vlada pokriva deficit i puni budžet tako što se zadužuje i tako što povećava poreze. Pa znači šta? Znači, činjenica je da se država zadužuje i to prilično ono mnogo u poslednjih nekoliko godina. Ali ono što je i profesor Zec rekao, baš smo iz ekonomista analizirali, recimo, šta se sve desilo u poslednje tri godine. Dakle, da ne bismo ništa na pamet govorili. Znači, originalnim budžetom za 2008. bio je predviđen deficit od 15 milijardi. Rebalansom povećan na 46. Idemo na 2009. Originalni budžet 50, rebalans 70. Dolazimo u 2010. Originalni budžet 83, 120. I sad imamo sljedeću godinu, početak 120. Ajde sad svi zajedno da zaključimo, jel možemo da se kladimo da će biti 120? Ja bih iskreno zaista voleo da bude 120. Ali nekako mi se čini na osnovu svega. I što je još važnije, znači kod svih ovih rebalansa, recimo prihodna strana, u svim slučajima, maltene ostala identična, čak u nekim slučajima su prihodi rebalansom i smanjeni naniže, što znači da je opadao, ali su rashodi zato uvek rasle enormno. E sad, znači kad sve to imamo u vidu, znači nekako čini mi se uvek da... Ja imam sad tu još jedan strah intimni, onako, zato što je sledeća godina nekako i predizborna, možda po nekima čak i izborna. Ja verujem da onda neće doći sigurno do kresanja rashoda. Pre mogu da očekujem i povećanje rashoda, a to znači onda produbljivanje deficita. Dobro, ali svi ministri se kunu upravo to. Bavit ćemo se ekonomskom logikom, nećemo se baviti strančarenjem i populizmom. Prvi put posle ne znam koliko godina. Ali ja bih iskreno voleo da tako bude. Zaista, znači držim fige stvarno da tako bude i ja bih voleo prvi put da doživimo jedan rebalans u kome bi rashodi išli na niže. A šta fali ovom budžetu? Evo, i premijer i ministarka kažu značajno je smanjena javna potrošnja. Recimo, ko je veliki problem? Pa jeste u smislu ako se gleda recimo udeo deficita u društvenom bruto proizvodu. Ali ako gledamo rashode, nominalno oni se povećavaju sa 780 na 845 milijardi. A povećao se i deficit? Za 65 milijardi. Čak se i deficit nominalno povećava za milijardu dinara. Ali zbog rasta bruto domaćeg proizvoda, zbog inflacije i tako dalje, on će opasti sa 4,8 na 4,1% BDP. Ali to jeste relativno smanjenje. I to jeste nešto što je vladi mnogo lakše, naravno, od apsolutnog. Ali čini mi se da u ovoj zemlji ne postoji ni politička volja. Znači, sve moglo se uraditi drugačije. Moglo je, kao što su neke zemlje uradile, da se kaže, ok, držat ćemo stabilna cena, držat ćemo stabilan kurs, ali ćemo zato apsolutno kresati rashode. U apsolutnom smislu, u nominalnom. Ali bismo onda imali neku realniju sliku. Ovako je sve iskrivljeno. Mi imamo povećanje plata, neko simbolično, ali kad pogledate realno, plate su zbog inflacije od 11% obezvređene za 10%. Pa uzmite i kurs evra. Čekajte, ali možda ja samo zato što otvarate puno tema. Šta ću? Ajmo jednu po jednu, redom. Pa jednu po jednu. Znači, možda je tema ova koja je medijski generisana. Ja ne verujem da ste čuli i jednog političara, jednu političku stranku, osim one iz opozicije koja bi želela da im je svaka godina izborna. Mislim, kako bi... Eto, uopšte ne znam odakle ta priča i stalno se provlači u nekoj predizbornoj godini, u nekom predizbornom budžetu, u nekim predizbornim obećanjima. Budžet je, mislim, kako bi rekao, nešto, posljedica određenog konsenzusa političkih snaga,
vezan za naš program sa MMF-om i vezan za naš zakon o fiskalnoj odgovornosti. Znači, to je nešto najbolje što je moglo da se postigne. Zaista, pregovori su bili iscrpljujući, dugo su trajali, ali to je to. I da ne padamo sada u kontradikciju da pričamo vi da smanjite deficit, vi da smanjite rashode, a vi da povećate ne znam koliko plati penzije. Znači, ja samo moram da vas podsjetim da živimo u Srbiji. I znate kako smo funkcionisali do sada. I znate da su se pronalazili novci za koje nismo znali odakle idu. A onda kad sve prođe, kažemo zašto smo te pare potrošili ili ovde, a mogli smo na nekom drugom mestu. Mogu samo jednu rečenicu. Znači, vi bili ste u Frenu, znači pravili ste kvartalne monitore i vi ste analizirali šta se sve dešava u godinama pred izbore. Svaki poslednji kvartal. Enorman skok javne potrošnje. Dobro, ali nije to je ono što ja, znači ja bih zaista voleo da se ovaj budžet ostvari onako kako je planirano. Ali samo hoću da kažem, izbore, dajde da ih ostavimo za 2012. godinu, pričamo o budžetu 2011. Dobro, neće biti izbora. Ne možete da vidite jednu liniju. Evo, pokažite mi da otvorimo budžet, pa mi recite, e, ova linija ovde, to je vaš izborni rashod. A između ostalog, moglo bi se protumači odmrzavanje plata i penzija pre dogovornog roka sa MMF-om da je na neki način uvod u to. Ne, izvinite, znači vi ste rekli da se štedi dve godine plate i penzije, znači plate u javnom sektoru i penzije u Srbiji, to je zamrznuto. I to je zaista, kako bih rekao, postao problem. Procenjeno je da nema potrebe da se čeka do aprila. Dogovoreno je sa MMF-om. Mislim, mi su se izborili sa njima, oni su to prihvatili i onda će biti odmrzavanje sada već u januaru. Prema tome, to je nešto što ugovoreno. Nije to nikako, kako bih rekao, obećanje, predizborna politika i ne znam šta. To je otprilike posle dve godine. Pa da li je bolje to što smo... Mislim, mora u jednom momentu da se pusti. Procenjeno je da je sad moment. To je nekako u skladu sa našom fiskalnom politikom, u skladu sa našim zakonom o fiskalnoj odgovornosti i mislim da je to jedna, kako bih rekao, normalna mera. Ne, njih dvojica drugačije razmišljaju od mene. Ja bih volio da vi pustite češće i više. Nije stvar u tome, ali šta ćemo imati za posledice? Imaćemo veću inflaciju, imaćemo brže klizanje dinara. A je li to suština? Mislim, ja se sećam, ja sam ono, na mene su verovatno svi penzioneri bili kivni u jesen 2008. Kad sam rekao da će to ta jednokratna povišica od 10% skupo da ih košta. Jer oni su dobili u dinarima na 22.000, ne znam, 2.000 dinara. Tad je tih 22.000 vredalo skoro 300 evra, sada ne vredi ni 200. Jer su to tražili. Da su znali šta će se desiti, ne bi tražili tih 10%. Pa... Neko im to nije dobro objasnio šta će na kraju svega da izađe. Ja se plašim da će i ovo odmrzavanje plata na neki način samo još više pogurati inflaciju. Jeste da je stvarno, 2%. Teško je. 2%. 2% po 2%, što bi rekla Fata. 20 dinara na 1000 dinara. Ne, nije stvar samo uopšte u tome, u tih 2%. Zaista se teško živi u Srbiji, ali ovde se radi o veličini. Kad poskupe ove cigare, ni tih 20 dinara ništa. Morat ćemo da ostavimo cigare. Hoćem, pa ja se zalažem za to. Profesor, hteli ste nešto, pa onda vi. Pa ne, mnogo se mistifikuje, znate, pripadnici javne vlasti. I oni možda je to opisu posla, ja čak nemam ništa ni protiv. Ali da mi ne mistifikujemo stvar. Znači, šta je budžet? I kakav je srpski budžet? Kažemo, imamo kontrolu na deficitu. Ja sad mogu da kažem, pa imamo zato što naš kreditor, od koga mi strašno mnogo zavisimo, je rekao je, no pasara, je li tako? Da li je naš budžet naša volja ili je iznuđen u deficitu? I on kaže, ok, vi to držite na 4,1%. Je li tako? Rekao je. Da nije rekao pitanje. Ali druga su pitanja mnogo važnija koja stikaju snagu jednog domaćinstva koje se zove Srbija. A to je da običan čovjek shvati, jer običan čovjek, i penzioner, i radnik, i profesor, i milicajac, misli da je, a ovi koji su na vlasti, to mu i kažu, ako nas izaberete, mi ćemo obezbediti vama pare. Što ste obezbedili? Jeste vi to što ste radili izvezli? Jeste vi to nekom prodali? Vi ste naplatili javni prihod i plaćate javne rashode. To kao prvo. Drugo, kod nas je, naše domaćinstvo se tako vodi da mi stalno pozajmljujemo, da taj trošak i pozajmljujemo rastu i da mi dug vraćanja prebacujemo na neke nove stanovnike. Neka zamisli svaka familija u Srbiji, šta bi bilo da ona pozajmljuje od komšija i da kupuje ćurku i da proslavi novu godinu, a da nije to uložila u voćnjak, u nešto, u šljivik i tako dalje. Znači, ovde se stvara iluzija da će država, i to svi očekuju, ne zna ni ja, neko će to dati, od nekle će to doći, a ministri su genijalci zato što će pozajmiti to i tako dalje. Nije to dobra politika. I sad da idemo konkretno. Ja tvrdim sledeće.
da je snaga jedne vlade i snaga racionalne uprave ta da učini strukturne promjene. Vi ovdje idete linearno. Vi nemate novac, pa onda raspodeljujete siromaštvo. Što država ne bi izašla pa da kaže? Ne da se sad optužuje neka pojedinačna služba. Evo, recimo, ja sam profesor. I sad neko kaže, kad ja kažem, to nema smisla što se radi, a ja hoću da ugasi škole. Da kako da hoću? Da kaže se Srbija, koje ona to škole ima, koje fakultete, ko tamo uči, ko tamo predaje i čemu to služi. Ne da ministarstvo prosvete linearno ide i onda otvori tri fakulteta iz ne znam kojih razloga, gdje se ništa ne uči, evo ja ću to otvoreno da kažem. Gdje se predaju nekompetentni ljudi, gdje ljudi dolaze, kupuju se, prodaju diplome i tako dalje. Treba li to raditi? Pa kaže se policija. Vidimo, koja policija? Pa šta je ona uradila? Pa koji vatrogasci? Pa koji činovnici? I onda imate jedno bujanje masovnog aparata koji sam sebi ne... Evo vi meni odgovorite sljedeće pitanje. Vi imate rasude u policiji, tamo rade neki ljudi. Jesmo li mi donijeli zakon? Kome se lična karta, da uzmem trivijalan primjer koji svako razume, smanjeno izdavanje lične karte sa 10 na 5 godina. Time ste dvostruko povećali potrebu za birokratskim poslom izdavanja lične karata. Je li ovdje herojsko delo dobiti ličnu kartu? Jeste li vi sad doneli zakon u kome važenje registarskih tablica nije neograničeno? Što ja ne mogu svom unuku ostaviti oldtimer? Ne menja se više država. Ja razumijem, bila Jugoslavija, pa bila CCG, pa bila... Sad valjda neće više... Valjda će ovo biti sad... Srbija za uvek. Što ste vi donijeli za zakon u kome su tablice važe 7 godina? Pa da bi se i što ste vi donijeli za zakon? Haba se boja. Samo malo. Na svaku sad gumu treba klepti neku markicu. Čekajte, Vuč. Ja vam mogu naći hiljade takvih stvari, besmislenih institucija, evo za tablice, zapošljavanja, fingiranja i tako da. Ajte vi mene objasnite, vi ste mlad čovjek. Ja sam odavno živio. Ja sam u toj zgradi gdje je sad ministarstvo financija, to je bila Savezna statistika i Savezni fond za razvoj. U Beogradu i u Srbiji su bile dvije države. Jedna federalna, jedna republička. Vi se sad ne možete smestiti u te dvije države. Ne možete. Pola državnih ustanova je u najmu kod sindikata. Čekaj. Jer ne možete vi stati u neku zgradu? Jer ne možete vi meni kao građan ove zemlje reći koliko kvadrata ima srpska država? Koliko ima ovdje? Znači, vi morate ići stavku po stavku, reći, ljudi, ovo se ne može plaćati. Ovo se ne može plaćati. A ne svima linearno smanjiti, tako da neće imati više nikakvih škola i nikakvih bolnica i ništa više. Treba li da Srbija ima jedan dobar klinički centar ili tri? Treba li da ima 100 vrhunskih ljudi da se i može operisati šef države tamo i ovi? Ajmo te ljude platiti. Dobro, ajmo da ću. Ja mislim da takva rasprava u budžetu ima smisla. Ovako je neopšta kuknjava i sad je neko nekom majka i nekom maćeha i neko je nekom nešto dao. E, to su za mene teze. Eto, i neću više da vas maltretiram. Pa dobro, ali ovdje ste pomenuli, kako bi rekao, jedno pitanje koje je pitanje reforme državne uprave, šta ona treba da radi. Pomenuli ste obrazovni sistem, kako on treba, da li treba da bude javni, da li treba da bude privatni, da li je akreditacija dobra, nije dobra, na koji način ona sprovedena, nije sprovedena. Evo, ja vam prvi. Sve su to pitanja koje su van možda neke teme o kojoj razgovaramo večera. Samo što su pitanje za drugi sagovor. Redovi, profesor, tvrdi. Postavili ste pitanje o zakonu o policiji, zakonu o saobraćaju, o bezbednosti na putevima. To su onako druge neke stvari. Ja sam vama postavio konkretno pitanje zašto vi poduplavate posao državnih činovnika. Zašto je duplo? Oni sad više rade nego za stare Jugoslavije. Da za stare Jugoslavije vredila... Ajte vi meni objasniti, nemojte vi zamijenjive teze moći. Ako vi imate međunarodni dokument koji se zove pasoš, je li tako? Da. I to važi 10 godina. To je valjda važnije od lične karte gdje penzioner ide samo u poštu da uzme penziju, da ga svi znaju, da bi neko ne traži ličnu kartu. Što ne može neko da kaže, ljudi, pogrešili smo, dajmo, vratimo se, da važi lična karta 10 godina, da važi od 50 godina najviše za uvek. Ajte mi to, nemojte vi veri sada. A zaista pitanje za ministra unutrašnjih poslova. A ja se njega nisam doći, pa evo nego... Pa dobro, evo, putit će u... A i njega sam ja to pitao, isto mi nije odgovorio. Pa dobro, samo zbog taksi. Nije, ali možda je, to ne zna se, mislim, možda je prema Evropskoj uniji, mislim, možda stvarno treba da traje lična karta. Ma ne treba. Evo vidite, ja sam pričao da bude formata kog jeste, da imate digitalnu fotografiju u sistemu i onda je možda izgleda. Profesor sumnja da je zbog uzimanja para. Pet godina je to standard, ja ne znam zaista. Vas Vuče očekuje lepa jedna budućnost politička.
Vi menjate teze. Evropa je rekla, Evropa je rekla u redu, takve li će karte. Ali nije rekla Evropa da to važi 3 mjeseca. Pa to nije rekla. Oni rekli 3 godine, rekli ne, su nije, 5. Oni nisu uopšte rekli to. E, vidite, to vi zamislite. Ja vam tvrdim da nisu rekli. Dobro. Ja vam to tatar. Da se vratimo na budžet i na realnost. Mene zanima jedna stvar, jer ministarka je rekla pravljeni za inflaciju od 4,5%. Je li tako? Projektovanje. Ciljano. U skladu znači, sa ciljano. Inflacija u Srbiji je li izašlo na 10 u ovoj prošlo godini? 11. Ja sam čuo guvernera u jednom trenutku da ako bude ovih poskupljenja da će biti mnogo veće. Pa zato što je problem. Znači, mi smo do maja meseca prošle godine imali inflaciju, ove godine sad već malo ne prošlo, ispratili smo je. Do maja meseca je inflacija uvijek bila ispod donjeg ciljanog nivoa, odnosno ispod 4%. Januar, februar, mart, april. I sad, mi sledeće, ovu sad, u 2011. ulazimo januar, februar, mart, april sa cenama koje će, recimo, menjati se 15%. Za 1%. Mesečno rasti, a tad su rasle po stopi od 0,2. I dešava se da će biti ubrzanje inflacije u bar u prvih 4-5 meseci i tu možemo da naguramo na onih 14,5% koliko je guverner Šoškić govorio. Dakle, negde kraj aprila bi otprilike trebalo. I sad se očekuje da bi u tom drugom delu, s obzirom da će se porediti sa onim mesecima ove godine kad su cene rasle preko 1% mesečno, da bi moglo da se polako počne usporavati ta međugodišnji rast. I onda, ali dobro, to super, zaista to super su male, zvuči, male, ba, mislim, to je, ljudi, mislim, treba biti vrlo jednostavno. Ako je nešto na početku ove godine vredalo 100 dinara, sada vredi 111. I to što će sledeće godine inflacija da se uspori, neće se vratiti na 100, nego će, neće rasti na 122, nego recimo na 117, 118. To je to. Samo će doći do usporavanja i to naravno pod uslovom da budžet bude zaista ovakav kakav je predloženi i da monetarna politika bude restriktivna, ne ekspanzivna kao što u jednom delu ove godine čak i bilo. Inflacija je sadejstvo dve institucije. Jedno je Narodna banka koja je definitivno zadužena za to i druga institucija je institucija Ministarstva financija. Znači u svakoj zemlji, ako imate inflaciju kao jednu veliku bolest, dve su institucije nešto pogrešile zato što se to desilo. Mi imamo inflaciju najveću u Evropi. Mi to imamo. Znači, nešto duboko to nije u redu. Ja samo to mislim da građanima treba reći. A ne sada da se inflacija tretira kao elementarna nepogoda ili kao potres u Kraljevu. Nije. Narodna banka Republike Srbije i Ministarstvo financija Republike Srbije, vodeći ekonomsku politiku Republike Srbije, su napravili čitav niz propusta čiji je konačni rezultat stopa inflacije koja je najveća u Evropi. I to je tako. Ja ne bih mogao da se složim sa procenom profesora Zeca, zato što mislim da je pojednostavio problem. Mislim, inflacija je bila pod kontrolom do leta 2010. godine, kao što je gospodin Ćulibrk rekao, ispod tog donjeg nivoa procenjenog kretanja inflacije. Desile su se promjene koje su strukturne prirode i to su promjene koje su se desile i na svetskom tržištu. Znači, povećanje cena prehrambenih proizvoda, povećanje cena nafte. Nafta je recimo sada na rekordnom nivou od 2007. ili 2008. godine. Znači, tu su se i razni poremećaji desili. Činjenica da se oni kod nas prenose mnogo više na cene nego što se to dešava u drugim zemljama. Ali isto činjenica da vi u Ministarstvu financija imate jedan MMF koji redovno svaka 2 meseca dođe, proveri šta se radi, kako se izvršava budžet, kako je planiran budžet i evo 6. put već za redom mi smo dobili njihovu pozitivnu ocenu da smo mi u redu, ispoštujemo ono što je dogovoreno, a verujte mi, niko nije više restriktivan nego oni. Prema tome, zamerka Ministarstva financija da se tu troši nekontrolisano ili da se ne zna šta se radi, nije na mesto. Može da se govori o tome da li je politika centralne banke bila preterano, kako bi rekla, popustiva, da li je kamatna stopa bila preterano niska u prethodnom periodu, ali zaista mislim da nema prostora da se kaže da ove inflacije je dovela fiskalna politika Ministarstva financija. Mislim da to svaka malo poživljena analiza, a sa druge strane i stručnici MMF-a koje ne možemo da zanemarimo, zaista ne možemo da kažemo da je to uzmano. Ajde, razvit ćemo priču, ali mislim da građane jako zanima. Prihodi budžeta na osnovu naplate poreza treba da budu veći za 10,1%. Je li to znači da će biti povećanje nekih poreza?
Pa to ne, ali sama stvar, na primjer, kada vi povećate plate i, recimo u javnom sektoru, pa odmah od tih plata se plaća i porez na dohodak građana. Mm-hmm. Znači, ako plata je veća, veća će biti i porez koji je naplaćen. A hoću da kažem, u Republici Srbije rade i građani koji ne rade za vladu ili za javnu neku instituciju. Mm-hmm. Rade u privatnom sektoru i ako pogledate njihove statistike, njihove plate nisu bile zamrznute kao što su plate građana koji rade u javnom sektoru. Njihove plate su rasle 15%, recimo, u ovoj godini prema statistikama koje sam ja video u proseku. Prema tome, one porastu, naravno veći je i porez koji se naplati. Postoji jača ekonomska aktivnost, pa onda je veći, ne znam, na primjer i porez na dodatu vrednost, zato što se više trguje, više stvari proizvede. Šta je sa PDV-om, sa hotelima i sa kompjuterima? Na što će to na kraju izaći? Pa to je jedna od mera koja je dogovorena, ali vidimo da ima amandmana u Skupštini. Verujem da će poslanici odlučiti u najboljem duhu šta je ono politika koju zaista i ova vlada, a posle toga u zakonodavnoj aktivnosti sam parlament treba da predaje. Vlada to nije bez veze predložila. Vlada je predložila, ministarka je branila, a onda su se neki drugi ministri bunili i rekli pobogu otkud to. Svi su ministri bili upoznati sa tom merom, ali su procenili možda, šta hoću da kažem, živ čovjek, mislim, to može da se predomisli. Ako se većina predomisla, ali misli da to nije mera koju treba uvesti u ovom momentu, može da se promeni. Hoću kažem, to nije ključna mera za ovaj budžet. Mislim, prihodi od te dve mere su milijardu. Znači, ja gledam šta je ključna. U odnosu na budžet od recimo 844 milijarde rasta. Pa u tome jeste rasta. Problem. Znači, meni malo to smeta, moram da priznam, to odsustvo bilo kakve vizije, strategije. Znači, svi su oni bili na toj sednici vlade, svi su digli ruku za taj predlog. Onog momenta kad je počelo javno talambasanje, uzbuna, kako to da vlada koja kao jedan od strategijskih prioriteta navodi informatičko društvo i tako dalje, uvodi, povećava PDV na kompjutere. Kad je se digla kuka i motika, odjednom, pa ja sam protiv, pa to nije dobro. Kad je počela se priča o hotelskim, o PDV-u na hotelske usluge, resorni ministar kaže, ja da sam znao, ja odričem se tih 300. Pa čekajte ljudi, mislim, stvarno neozbiljno. Koliko je realno, evo nas sad ovdje htjelo da kupi nove kompjutere? Pa znate šta je problem? Da izašlo milion ljudi na ulicu i da je reklo, nećemo porez na banane, ne bi bilo ni na banane. Pa mislim, je li to vlada? Jel se tako donose odluke? Vlada osluškuje glas naroda. Pa ne, ali stvarno, pa osluškuje glas naroda, možda je malo trebalo pre toga ispitati kakav je glas naroda. Pa nije prvi put. Ja se sećam onog čuvenog poreza na zarade, onaj krizni porez od 12%. Pa znači, samo što su ga saopštili, taj dan je bio četvrtak, sećam se ko danas pre dve godine, u mart mesec. Znači, postignu dogovor sa MMF-u, izašli lepo na konferenciju, štampu saopštili, postigli smo dogovor danas, sve zarade iznad 12.000 dinara bit će oporezovane. Počne odmah isti dan i profesor Zec i svi drugi analitičari. Ne, ja se ne bunim ovdje. Pa ne, nego zato što je pre toga bilo govora da će biti oporezovani samo oni ekstra bogati, pa će oni snositi veći teret krize i ispolovili penzioneri sa 12.000 treba plate porez. Kad je počela reakcija javnosti, ma dva dana nije prošlo, ma nema veze što smo mi dobro govorili s MMF. Da se vratimo na ove banane. Dakle, kompjuteri su izazvali veliku polemiku posle kod ministara i po svemu sudeći taj PDV će biti smanjen. Šta je sa tim južnim voćem? Ostaće, nema ko južno voće da brane, ljudi. Neko je limun odbranio? Ne znam. Ja mislim da je limun izuzet iz cijele priče. I koliko treba da poskupi južno voće? Ne znam ja to. Pa sad bi bilo najbolje da nabrajamo po sortama južnog voća. Ide nova godina. Na nar može, na limun ne može. Ne, čuo sam da je limun izuzet. A cigarete? Povećavaju se neke akcize. Pretpostavljam da ta akciza neće biti preskočena. Akcize na cigarete su već u važećem zakonu bilo je predviđeno da se one povećaju za 4 dinara plus povećanje za inflaciju. Međutim, procenjeno je da postoji mogućnost kako bi cene cigareta stigle na regionalni nivo, ne na evropski, na regionalni, da mi zaista ono što smo planirali u nekim prethodnim godinama je neki nivo akcize na cigarete koji je nizak. I onda je jednostavno preporuka da se te akcize blago podignu. Znači, neka razlika od onoga što je planirano i što smo mi uradili je 2,5 dinara po paklici. To može da se preživi. Pa može to da se preživi. Za mene nije sporno što se povećava sama akciza na cigarete. Meni je sporno nešto drugo što je postojao neki dogovor koji je formulisan još prilikom prodaje duvanskih fabrika. E sad, pitanje je da li je takav dogovor trebalo praviti ili ne. Ali za mene ozbiljnost države zavisi i na delu se pokazuje tako što se nešto što je stavljeno na nekakav papir i poštuje. Predstavnici duvanske industrije tvrde da su imali jednu vrstu dogovora i da je ovo sada u suprotnosti sa tim. To nije dobro. Mislim, nije verovatno trebalo ni obećavati ništa u tom momentu kad su kupovali fabrike.
ali ako je se već postigao nekakav dogovor o etapnom usklađivanju tih akcina, to bi trebalo poštovati, jer sutra vam niko neće verovati ni ako budete nešto drugo obećavali. Moram, ne bi se... kratak predak pa se vraćamo u studiju. Dobro, evo nas ponovo. Kome sam ostao dužan nešto da kaže? Vuk, vi ćete duže. Pa ja sam samo hteo da se vratim možda na našu akciznu politiku prema cigaretama. Znači, cigarete nisu lekovi, nisu hrana, nije nešto što je neophodno. Skupština je usvojila... Kažu da je droga i da je neophodno, kad se na iste navučete. Kad se. Znači, usvojen je zakon o borbi protiv pušenja i tako dalje. Vidimo već javna administracija, vidim kod mene u ministarstvu, to, mislim, par ovih službenica izađe dole na parking, popuši par cigara i to je to, a u principu zaista utiče na smanjenje pušenja. Znači, nije reč o nečemu što je samo po sebi dobro i pozitivno. I vidimo da borba protiv pušenja i u drugim zemljama najviše se vodi akciznom politikom. Znači, ako su cigarete skupe, onda definitivno manje ćete da konzumirate. Mislim, ne znači ćete prestati da konzumirate cigarete. Onda se ekološki se ponašamo u Srbiji tako što akciznom politiku vodimo tako što će benzin biti sve skuplji i skuplji. Dobro, o tome ćemo poslati. Samo da završim svoju misao vezano za duvansku industriju. Duvanska industrija, kada u Evropskoj uniji kažu da minimalna akciza na 1000 cigareta treba da bude 90 evra, a kod nas je 20, duvanska industrija prihvati to u redu. Znači, donela Evropska unija svoju direktivu, dala neki rok državama to da primene i to je to. I samo u Srbiji dolazite do toga da sada se pozivamo na neke dogovore koji jesu postojali u nekom momentu prelaznom. Tu je problem. Ali je to, kako bih rekao, prelazno kada se usvajao CEFTA sporazum, pa je sa njima dogovoreno, bila tu neka razlika između akcize na uvozne cigarete, na ove koje su domaće i tako dalje. Ali već 2009. godine akcizna politika je promenjena. I promenjena je sada, jednostavno se prilagodi vremenu u kome živimo i našim fiskalnim potrebama. To kao država vi imate i zadatak, a sa druge strane i pravo, da radite. Mislim, pitajte gde ćete pare da odu. Da li je bolje sada da kažemo nema tih dodatnih prihoda od akcize na cigarete, a da onda ostavimo penzije kakve jesu i da nema nove socijalne zaštite? Sad ja moram da kažem da ste zamenili teze. Dakle, neka bude paklica i 5 evra. Tako je. Neka država uzme koliko god. Pravilo igre da se znaju. Znači, jednostavno reći to industriji. Ljudi, od danas vam je situacija takva i takva. Dobro, ali industrija je rečeno. Mislim, zakon će biti usvojen sutra na glasanju. Oni su obavešteni. Ali takođe, ono što želim da kažem, nije ovo sada neka godina gde srpska ekonomija raste po 6% godišnje i odjednom neki čudni ljudi iz Ministarstva finansija su se dosetili da, eto, baš sad će da prekrše sve dogovore i podignu akcizu na cigarete. To nije slučaj. Izlazimo postepeno i polako, ne dovoljno brzo, kao što bi možda svi želeli iz krize. Imamo budžet koji moramo iz nečega da finansiramo. Imamo deficit koji je dogovoren sa MMF-om i koji je u skladu sa našim zakonom o fiskalnoj odgovornosti. Znači, sve to moramo da ispunimo i naravno postavlja se potreba za određenim prihodima koji bi malo pojačali prihodnu stranu budžeta. Mislim da je to bolja varijanta nego da smo radili ko što su radili Mađari ili ko što je urađeno u Hrvatskoj, da kažemo, sad će PDV da vam bude 3% veći. Koliko je bio do sad? 18%, pa evo sad ćemo staviti sad PDV na 21 ili 24 i 25. Nije da nije bilo predloga. Možda je bilo predloga, ali nisu politika vlade i ostala na tome. Smanjujemo štednju, ne dižemo PDV, koji je glavni porez u našem porezkom sistemu. Male neke promene na možda politici akciza, ali sa druge strane i opravdane. I uopšte ne vidim šta je tu sporno. Suviše se beži kod nas od priče o promeni PDV-a. Ako imamo u vidu da su bez promene PDV-a cene skočile za 11%, najviše u Evropi. Dakle, u Hrvatskoj za godinu dana... Šta, u Hrvatskoj nije bila suša? Nije tamo skupa hrana. Tamo je inflacija 2% godišnje. Mislim, Crna Gora, Bosna, Makedonija, gde god, osim Rumunija koja ima 7-8%, ali je Rumunija povećala PDV za 3 ili 4%, ne mogu da se setim tačno. Znači, da smo mi povećali PDV za 3%, u jednom momentu bi možda zaista bio taj cenovni udar, ali možda onda bi imali stabilnije javne financije, pa bi imali drugačiju monetarnu politiku. A zašto mislite da su ove financije nestabilne? Mislim, to isto... Pa deficit od skoro 5% bruto domaćeg proizvoda u zaduživanje uz kamatu od preko 13% godišnje koja mora da se plaća država. Ali godišnje krize, znači ortodoksna ekonomska politika, bilo koja zemlja na svetu u slučaju ove krize, svi su imali mnogo veće deficite. Jesu, ali su investirali. Pogledajte američku ekonomiju, pogledajte britansku. Ali kod nas je sve otišlo u potrošnju. A kod njih nije otišao u potrošnju. Kod njih su davali građanima po 100 dolara. Ali oni su mnogo razvijeni. Ako to nije potrošnja, šta je? Oni su razvijeni.
profesore, za benzinu. Ne, za benzin. Pa kako ne za benzin? Pa vi živite blizu, ja živim daleko. Pa preseli se. I to je rešenje. Ja hoću neka pitanja da malo pojasnim. Ja mislim da ovakve emisije imaju svrhu jer su edukativne. Nije to, mislim, prosto da se neke... I odiste nam je ostalo još 10 minuta. Pa dobro, neke činjenice su važne. A mislim da je jedan od fenomena koji je u srcu problema naše države i naše budžeta je postojanje inflacije. To je srce. Ja ovo sve što sam rekao, prvo ja to znam da je tako i drugo Bogu. A vi meni odgovarate na to sve skupa, kažete svjetska ekonomska kriza, cena nafte. Pa cena nafte važi i za Hrvate i za Francuze, pa nije desno. Drugo, usput bude rečeno, cena nafte je sad manja nego 2008. godine. Da, bilo 150. Tako da nemojmo pričati, srce inflacije, dragi moj gospodine Vuče, je u ponašanju naše, u kvarenju novca, u kvarenju nacionalnog novca. Drugo, ortodoksni program i krizni program, što uči se u škole, vi ste mlad čovjek, oni kažu, oborimo kamatnu stopu centralne banke i tako da. Ja ne kažem da mi to možemo raditi, ali naš problem je potpuno autentičan i mnogo je teži nego što je inače. Znači, dok sve banke sveta obaraju kamatnu stopu centralne banke i čine kredite jeftinim, šta se dešava kod nas? Kod nas stopa raste, a država je najveći dužnik. I ovdje se ogromne pare zarađuju u repo operacijama centralne banke i krediti koje vi uzimate od poslovnih banaka su njima najbolji posao. Mi moramo vrlo ozbiljno razgovarati o suštinskim disbalansima ove zemlje. Ako hoćemo da se nešto rešimo, ako hoćemo mi ovdje da se pravdamo. Ja nisam dušao da se pravdam, mene niko ni zašto ne tereti. Vi kao vlast imate potrebu da se pravdate i to vam je posao, imate i platu za to. I u redu je to, ja se ne ljutim. Ali nemojmo da zamenjimo teze. Znači, mi imamo inflaciju koju nema niko. Ona je naš autentični proizvod. I bilo bi i bez ona je, još jedno da ponovim, ja nisam htio da budem zao. Ni prema centralnoj banci, sve ja te ljude i znam, to sve fini ljudi i tako. I prema vašem ministarstvu financija. Ja mogu da razumijem problem, ali vrlo se naljutim kad me neko pokušava ubediti, ja nisam ovo rekao da vama bilo šta skrene pažnju. Da skrenem svima nama pažnju. Zato što je to taj problem. To je taj problem. Dok se to ne reši, vi imate potpuno suludu politiku. Vi ništa ne možete više uraditi. Kako ćete vi uraditi kad vi dižete kamatnu stopu po kojoj vi pozajmljujete? Kako ćete vi to uraditi? Ne dižemo mi kamatnu stopu. Pa dižete, dižete. Pa dižete. Kažete da je nezavisno. Pa ali zato što smo došli u apsurdnu situaciju da ono što je profesor Zec kaže... Ne veruju vama klijenti. Jedna država koja je najpouzdaniji dužnik, bez obzira kakva je država. 13% godišnje. A srpska država, odnosno vi iz Trezora, vi ste postali nepouzdani dužnik, vama više neće po 11%, nego će po 13%. Sutra će 17% tražiti. Mora se... Tu niste u pravu. Ako Narodna banka daje na dve nedelje 11,5, pa sigurno da će nama na 6 mjeseci traži nešto više. Znamo, ali to je odraz poverenja i procene. Šta će se dešavati u budućem? Zato što mora postojati sadejstvo fiskalne i monetarne politike. Vi imate ovdje situaciju što se država ponaša ko rogovi u vreću. I ona jednom rukom uzima, drugom daje. Vi samo preraspodeljujete stvari. Vi živite na preraspodelju. Vi uzmete od jedni da date drugima. I ovdje, ovo je borba za kutlaču. Ko će da daje? Ja kao nezavisan čovjek, koji ne tražim vam ni platu, ni penziju, ništa. Ja vam kažem da nema smisla preraspodeljivati teret u budućnost, jer će se urušiti ta budućnost. Neće, nema toga ako će vratiti dugove. Vi ste vodite domaćinstvo koje pozajmljuje zarad tekuće potrošnje. Ali samo ja da vas pitam, dajte da građani primjer neke zemlje, dajte primjer jedne zemlje koja nije povećala svoj deficit u posljednje 2 godine. Evo, to vas molim da kažete i gledaocima. Ma nije problem deficit. Znači, sve se ja slažem sa time. Problem je struktura deficit. Samo sekundu da završim. Je li Grčka smanjuje deficit? Je li Grčka smanjuje deficit? Smanjuje u 100 milijardi pomoći MMF-a, Evropske unije i deficit od 12% godišnje. Znate kada će Grčka da bude na našem nivou deficita? Pa za 4-5 godina. Mislim, i uz rezovi, i uz otpuštani ljudi. Ajde gledamo, šta hoću kažem, čaša ili je polupuna ili poluprazna. Ne, ne, nije tako. Vi kažete, u idealnoj situaciji bolje da se ne zadužujete. Ne, nisam ja to. Nijedan građanin u Srbiji ne sme da ima ni kreditnu karticu, ni da ode u banku i da kaže da traži zajam da kupi stan. Šta ima veze građana? Ma demojte vi iz ministarstva finansija da se brinete za građana. Ne u okruženju, u Evropi. Ma kakve veze ima to što se zadužuje država da građanin oduzme kredit? Pa građanin ne može da uzme kredit. Upravo ga ne može. Banka prodaje svoju robu. Ima dva kupca. Jednoga koji je građanin koji je nesiguran i kome ako da ima rizik da mu vrati. Ima vas kao državu koji dižete cenu kredita i on će dati uvijek vama kredit. Vi praznite kreditno tržište. Ja ne znam da li vam je jasno. Vi uzmete kredit po jednoj stopi.
Ima li smisla da vi uzmete kredit po 13% da daje? Isto tako možete kažiti da privreda prazni kreditnu držište, da se privreda isto zadužuje, pa ne mogu... Ma nema veze po privredu. Pa nemojte vuče, vi ste mlad čovjek. Ja samo hoću da kažem jednu stvar. Ima li smisla, recite, samo izvinite, molim vas, ja sam stariji od vas. Ima li smisla uzeti po 1%? Ima li smisla uzeti kredit po 1% i davati, uzeti po 13%, davati po 1%? A kad ne znamo kome dajemo? Mi smo toliko para dali. Ajde mi objasnite samo koliko je start-up kredita vraćan. Ajde mi objasnite koliko je vama ljudi uzelo od države pare, koje je država pozajmila po 13%. Vi ste dali po 1%, oni otišli u Grčku da letuju. I dobro, biće krivični gonjenje, nahvatani su neki. Ajde da, jeste hteli još nešto? Da, ne, više nemojte sva to u liču, daleko od toga. Mi smo ga lično ni zvali, nego kao... Hoću kažem, i konstruktivna kritika je na mestu. Najbolje je namere. Ali ja jedino hoću da kažem da ne možete da kažete vi kao država, vi se zadužujete i vi finansirate deficit iz kredita. Zato što to sve normalne države u situaciji krize rade. Recite mi jednu državu, znači moje pitanje je vrlo opšte. Recite mi jednu državu koja to nije uradila. Kineska država je smanjila i povećala investicije u inostranstvo. Pa čekaj, što god ja kažem, vi kažete mojte to. Pa evo, pomozite mu, pošto ne može da se seti. Nije stvar uopšte u deficitu. Ma nije smanjila deficitu, pa je 50% i dalje. Nije problem u deficitu. A zašto je deficit uzeti? Nego u strukturi deficita. Pa nema struktura, deficit je jedan, ima struktura potrošnje. Mislim, o tome možemo pričati. Nego 5% bruto domaćeg proizvoda. Ali da sve pare odu u infrastrukturu, u investicije, u ono što bi otvorili nova rada. Mi ćemo to sve pojesti. Za godinu dana i vraćat će naša deca. Ma to jeste problem. Ali ja samo hoću vam kažem, mislim, i pre 3 godine kad smo rasli po 6% i tako dalje, i tad je bio deficit. I nije strašno, znači suštinski nije problem ove države deficit. Mislim, to isto da se razumemo. Problem je ono na čemu ova vlada, mislim, prilično uspešno radi, je da se prođe kriza što mirnije moguće i da se stvore uslovi za dalje ekonomski rast. Ako imate ekonomski rast od 4%, kako veze što je deficit 2%? Nije problem deficit od 2%, nego je problem što je deficit za 2% otišao sa 24% na 38% bruto. Ama, jer jasna situacija, mi smo imali stopu rasta. Ali to se dešava u svakoj zemlji na svetu. Mislim, recite mi, evo, još jednom, kažite mi jednu zemlju koja nije povećala svoj deficit u ove poslednje 2 godine. Budite iskreni prema gledaocima, recite koja je to zemlja. Sad mi treba po vama, odjednom Srbije treba da, znači, da nema ni plata, nema ni socijalnih davanja, nema ničega, da prestanemo, zatvorimo škole i eto onda nemamo deficita. Pa ne možemo tako. Potpuno vas razumijem sve i siguran sam da se ne možete dogovoriti i ubediti jedan drugog. Pa dobro, razumijem, to mislim. Ali hoću da kažem ono što zanima građane. Dakle, prosječan Srbin na hranu troši 60% svog prosječnog ličnog dohodka, a stanovnik Evropske unije 30%. Dobit ćemo povećanje plate i penzije od 2%. Već sam izračunao da će to dodati na cigarete već u prva 3 ili 4 dana. Poskupeće južno voće koga god to nerviralo ili manje nerviralo. Dakle, hoćemo li onog Deda Mraza, koga sam ja spomenuo u početku emisije, dočekati ove godine ili ne? Ili će i sledeća godina biti kao da nas nema, kao da životarimo, kao da čekamo neko bolje vreme? Vas pitam. Mene pitam. Pa šta hoću da kažem? Sa stanovišta Ministarstva finansija i budžeta, mislim, koji je donet, ljudi koji su zaposleni u javnom sektoru, penzioneri, ljudi koji primaju socijalna davanja, mogu da očekuju da će ta davanja ići u skladu sa inflacijom, to je sledeće godine biti veća. Posle 2 godine zamrznutih davanja, ovo je prvi put, mislim da su stekli uslovi to da se poveća. To očigledno ovde sagovornicama nije u redu, jer kažu visoko im je deficit. Mislim da to... Nije stvar uopšte o tome. Ali prvo nije tako. Suštinski je problem. Izvini, ako inflacija ide 6%, vlada je... Imamo 2 minute. Ne, vlada je rekla da će indeksirati te plate i penzije. Ja se za to uopšte ne zalažem. Ali ona treba da da 6%, ona da 2%. Pa ne može da daš kad nemaš. Pa daj u januaru, u aprilu i u oktobru. Pa ne, a bilo je dogovoreno, ja se izvinjam, znači bilo je obećano, ugrađeno u zakon, koliko se ja sećam, 6-mesečna inflacija u drugom polugođu 2010. 6-mesečna inflacija će biti preko 6%. Pa nije bilo, je li tako? Trebalo je 50 milijardi za to. Nije bilo. Bilo samo za 2%. Možda nije bilo 50 milijardi, evo sami ste rekli. Pa kažem da nije bilo, ali nije trebalo obećavati. Zato hoću kažem, realan budžet, ono što je moguće. Ali zašto obećavamo 6 meseci, pa onda kažemo, ja sad ne možem. Ja ne govorim vama, ja govorim o vladi u izvršnoj vlasti. Nije ravnoobičavanje. Jer to je vlada usvojila taj zakon. Je li obećana reforma poreska? Koje nema.
Ne, predložena je poreska reforma. Predložena je poreska reforma tako da je stanovništvo... Poreska reforma je uređena 2003. godine. Stanovništvo je percepiralo... Koji su porezi bili pre toga? Stanovništvo je percepiralo da će se uvesti progresivni porezi, da će bogati platiti najviše. Sad ispalo da će sirotinja da plati ovaj porez. To su te zamene teza. E, to je taj problem o kome ja govorim. Ja mislim da bi ljudi spremni bili da trpe, ali da vide... Dokle više da trpimo, izvinjam se. Pa da znaju da ima... Ali da vide da se poboljšava. Ako srljaš, srljaš dalje i ako neprekidno se preraspodeljuje, ljudi su na to osjetljivi. Na preraspodelju. Dakle, vi mislite da sve ovo što mi trpimo, da to ne važi? Imaš poreze u ovoj zemlji. Ništa među vremenu. U ovoj zemlji. Imate najmanje stope oporezivanja bogatih ljudi. U ovoj zemlji. Uzmite prvi put u Hrvatskoj. Koliko plaćaju se poreze? Kakve su stope poreza na dohotke? Kolika je dobit? Ukupni godišnji prihod na... Je li Hrvati imaju veću stranu investicije nego mi? Je li veći porez na dobit? Pa dobro, oni zbog... Čekaj, je li mi? Recite gde imaju. Ne, samo gde imaju. Imaju zato što imaju Jadransku obalu. Mislim, i tu su im investicije. Pa pogledajte. Pa bez ove. A gde su naše investicije? U tržni centar? Šta? Baš hoću da vidim i njihove. Mislim, gde su da nisu na Jadran? Možda u benzinske pumpe. Oni imaju resurs koji valorizuju. A zato mi moramo biti u industriju. Dobro, mi smo drugačija zemlja, mislim, imamo našu priču. Hvala vam što ste bili gosti studije B. Hvala vam, poštovani gledalci. Doviđenja. Hvala.